Ja sam ovde u pekarskom, tako će ljudi razumeti lakše, i ono što sam stekao utisak dolazeći ovde, da ljudi sve više dolaze, da ovde ima dosta naroda, da je birački odbor sastavljen, ima dosta mladih ljudi, što je dobro, a i gospođa sa kojom ću razgovarati je mlada osoba, tako da čak i pretpostavljam da je ovo prvi put da radite u biračkom odboru. Dobroveče, dobro dan. Dobroveče. Dobroveče, da. Kako se zovete? Mima Ivanovs. Jeste prvi put u biračkom odboru ili ste ranije bili? Prvi put sam kao predsednik biračkog odboru, inače ranije sam kođe bila. Dobro, aj, prvo ću vas pitati za utisak, kako funkcionišete, je sve u redu? Sve protiče bez problema, biračko mesto je otvoreno na vreme, nikakvih... Ima vas dosta ovde, se slažete dobro. Svi nekako ćute, svi su zamišljeni. Da, svi su. A svako brine svoju brigu. Da. Vidjet ćemo posle 8 ko je ko, ali to je već nešto što u ovom trenutku nećemo da pominjemo. Dakle, koliko je upisanih birača? Upisano birača je 1265, ovo je biračko mesto 21, stanica. Do sada, znači do pola šest, izašlo je oko 580, u stvari tačno 580 ljudi, što je 45,8%. Kad je počeo se povećava broj? U popodnevnim časovima. Tako. Prvo je bilo veliki broj do 8-9 ujutru, a kasnije posle ručka, da kažem. Kad su se mladi probudili, da, ili da. Kad su stari završili ručak? Stari su, da, prepodne dolazili, a kasnije da. Popodne. Ranih godina na izborima u ovo vreme, je li bilo više ljudi ili je to otprilike neki prosek? Ja sam bila dva puta i mislim da je onako. Bilo malo više. Nego sad. Da. Dobro, jeste imali ljude koji nisu mogli da dođu? Bili su četvoro njih, ekipa. Glasali su, glasala, je li tako? Da. Neko dolazio da vas kontroliše tu, da vidi šta radite, kako ste? Nije to. Nije niko. Kontrole nikakve nije bilo? Ne. Nije bilo ničega što bi moglo da bude problem? Ne, nije ništa. Sve u najboljem redu? Sve, do sada je sve u najboljem redu. Predsednica ispunila sve zadatke? Nadam se. Hvala lepo. Molim.